Posle brojnih destinacija, evo ovoga puta stigli smo do najnovije, da tako kažem. U pitanju je Nei Pori, a naravno sve će nam to približiti i dočarati. Jelena Veinović iz turističke agencije Elnos Tours. Jelena, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Vi kad dođete kod nas, vi uvek imate neke nove informacije, nove destinacije. Ovoga puta opet nešto drugačije. Jeste, u pitanju je Olimpska regija, daleko poznata među turistima iz Srbije. Letovalište Nei Pori, pored ovog letovališta, naravno u našoj ponudi u ovoj regiji je i letovalište Leptokarija. Opet letovalište koje je na nekih do 820 km udaljeno od Novog Sada. Zaista lak i fantastičan put, praktično ste svo vreme na autoputu dok ne dođete do samog letovališta. Prava milina. Jeste. Pogotovo turisti koji idu autobuskim prevozom, onako verno s nama već godinama, uvek kažu, ja, to mi je tako milina. Imate otprilike dva puta da skrenete, dok ne dođete do letovališta, Nei Pori, to je sve bukvalno se ide non-stop pravo. Znači, vi se krećete autoputem kroz Srbiju, Republiku Makedoniju i kako se od graničnog prelaza uhodite autoputa prema Atini, vi stižete od samog graničnog prelaza u zoni do Nei Porija za nepuno dva sata. Tako da ste tu zaista ste blizu. Ono što želim da napomenem kada je letovalište Nei Pori u pitanju su svakako objekti koji su u našem zakupu. To su kuće El Greco, potom kuće Evangelis, zatim kuća Saros, Stella i kuća Adamos. Bogata sad, ponuda. Jeste, sad onako i ja razmišljam da nešto nisam. I da, i kuća Magas, da ne zaboravim. U svakom slučaju, opet varijanta gde imate objekte koji su na 13 dana 12 noći i na 11 dana 10 noći. Kuće koje su na 13 dana 12 noći su kuća El Greco koja se sastoji iz A i B dela. Vrlo bitno zato što je A deo na upravo na 13 dana, na 11 dana je B deo. Znači, pored tog dela u El Greco, na 13 dana su još kuće Evangelis, Saros, Stella i Magas. Kuće koje su na 11 dana su B deo El Greco kuće i kuća Adamos. Kuća El Greco je jako velik kapacitet i upravo iz tog razloga je podeljena u dve smene. Ima, tako gosti vole da nazovu, ne ima i B deo, nego ima prednji i zadnji deo. Znači nisu niko prednji i zadnji deo. Prosto je pozicionirana tako kuća i onda su terase koje su okrenute prema moru su u principu taj B deo, a bočno se nalaze, je A deo koje gledaju u dvorište, da li sa jedne ili sa druge strane. Kuća El Greco, naravno kao u svakom našem objektu, kuća u kojoj su konstantno prisutne gazde. Znači, vi uvek, pored naravno predstavnika, imate kome da se obratite. Gazde koje vas i dočekuju i ispraćaju, naravno, tu su za vas i svo vreme vašeg boravka. Objekat u kom se nalaze dvokrevetna, trokrevetna i četvorokrevetna studija. Takođe imamo i family sobe, što znači da imate studije u kojima se nalaze i kreveti na spraca, dva standardna ležaja. Zaista za svakog ima po nešto. Da li veće društvo, veće porodice. Često tu recimo u predsezoni imamo dosta parova koje tu vole da dođu. Kuća El Greco se nalazi na ulazu u Nei Pori, odnosno, ajde da tako nazovemo, u starijem delu Nei Porija. Najdalja kuća u Nei Pori vam je na 200 metara. Znači tu stvarno nemate ništa, vam prosto nije daleko. Blizu ste marketa, blizu ste prodavnica, blizu ste plaže, usput prolazite pored restorana. Znači, stvarno, fantastična pozicija. Pored kuće El Greco koju, sad je stvarno ispasti da se ponavljamo, to su prosto svi objekti koje mi radimo godinama. Tu prosto ne manjka ni informacija, što god vas prosto interesuje, koji god objekat da je u pitanju iz naše ponude, vi uvijek možete dobiti jako kvalitetne informacije. U nijednom našem objektu nema peškira, tako da uvek gosti u koji god objekat da idu treba to da nose sa sobom. Prosto da ne ispadne da smo škrti po tom pitanju, znači ne radi se o tome da mi to prosto ne želimo, nego smo jednostavno imali neka loša iskustva i
doveli smo do toga da je ovo nekako možda i najpametnije. Prosto ljudi možda imaju potrebu da imaju više peškira ili... Tako da je nekako najbolje da to se prosto ponese sa sobom. Jeste. Naravno, posteljina vam se menja na pola smene. Ovo naravno važi uopšteno za kompletnu našu ponudu. Uvijek imate obaveštenje kada je promjena posteljine. Dočeka vas uvijek čisti, uredan studio. I ono što mi volimo da kažemo da nije uvijek sve po vašim kriterijumima čistoće. Vi uvijek tog momenta kada dođete, ako nije, onako kako ste vi to očekivali, uvijek možete da pozovete da vam se ponovo očisti, odnosno sredi studio ili apartman, ali to prosto ne mogu da nabrojim na proste jedne ruke koliko se to puta desilo, mislim. Da. Potom, pored kuće El Greco, tu je kuća Evangelis. Također objekat koji se, pored kuće Magas, najbliže nalazi moru. Blizu je crkve, tako da, eto, recimo, orijentacija za sve one koji su možda već bili u Neipori, onda već znaju gde se nalazi kuća Evangelis. Zanimljivo je to što se baš u kući Evangelisa, ne daj Bože, tu nalazi baš i lekar. Tako da svi naši gosti, prosto kada dolaze autobusama, naravno i oni koji dolaze kolima, prolaze ulicama koje su praktično kao bulevari. Znači, Neipori ima nevjerovatno velike, odnosno dugačke i široke ulice. Tu nikada nemate problem sa parkiranjem. Autobus kada prolazi uvek staje ispred kuće. Tako da tu zaista, tako reći, nikakvih problema nismo imali tog tipa. Lekara imate nekoliko. Najinteresantnije je to da kada naši gosti dolaze autobusom, prođu praktično pored svih naših objekata, vide gde se nalaze. Ukažemo im, eto, usput dok ne izađu iz autobusa, dok se ne smeste, gde se otprilike tu nalaze neke prodavnice, to što sam spomenula, ne daj Bože, lekar i slično. Da. Naravno da to ih još dodatno uputi i sam predstavnik koji ih dočeka. Autobuski gosti su uvek dočekani tog dana. Gosti koji dolaze automobilom su također posećeni tog dana, ali predstavnice naravno ne mogu istog momenta kada su oni stigli da se stvore prosto ispred samog objekta, pa naravno, jer mora da, da smesti goste koji su tog dana je smena, prosto mora da smesti goste koji su došli autobusom. Nakon toga naravno obrate se i njima i sve ih obiđe i daje im još po koju informaciju koju smatra prosto da je bitna. Naravno, u svakom našem objektu postoji i oglasna tabla. Veoma je bitno da gosti obrate pažnju na nju. Naravno, od naših pratioca grupa vi dobijete apsolutno sve detaljne informacije, tako da mislim da posle njih nemate više šta da pitate. Na oglasne table se pored broja telefona predstavnika nalaze informacije u vezi samog objekta, mesta u kom se nalazite, naravno aktiviranje polise osiguranja. Ne daj Bože da zatreba, mi preporučujemo da se uzme polisa osiguranja i sa pasošom. Naravno, uputite ka lekaru, da li sad sami ili sa predstavnikom, kako već to vi želite. Obično mi vam predložimo da to bude sa predstavnikom iz razloga što obično tu dođe do jezičkih barijera, pa onda je bolje kada su oni tu. U svakom slučaju, sve su to neki detalji o kojima će svi putnici biti još dodatno obavešteni i naravno sve to će im biti ponovljeno još na licu mesta. No da se ja vratim na objekat. Kuća Evangelis, kao što rekao, nalazi se blizu crkve, blizu plaža, opet blizu svih drugih sadržaja koje imate uz samo more. Vi ste tu blizu i mesta Platamon, imate jako veliku, široku i peščanu plažu u Neiporiju. Znači, do te mere da ne može nikada da se desi da nemate gde da spustite peškir ili uzmete ležaljku. Prosto je nemoguće. Prosto je nemoguće. Koliko god bude ljudi, jeste atraktivna destinacija, jeste destinacija koja se kao i svuda vikendom spuste Grci u letovalište prosto da bi iskoristili tih par dana. I u špici sezone, znači ima dosta turista, odnosno velika koncentracija turista, ali dalje vi imate prostor i mesta za sve. Savršeno je za decu, posebno za decu. Često se i naši dugogodišnji i stariji turisti odlučuju, ali imate jako lep ulaz u more. Onako, malo je duže plitko, pa postepeno ulazite u vodu. To je idealno. I to prosto vole, da. Mislim, to je posebno to zanimljivo kada se stvorite na toj plaži. To toliko deca ima kao da ste se našli otprilike u nekom zabavištu. Jako, porodice sa decom posebno vole tamo da idu. Naravno, toplo, da tu ima dosta. More. Jeste, toplo, čisto more.
uredna plaža. Opet i na plaži naravno imate tih kafića, beach barova, uvek imate, znamite, ležiljku, suncobran, donesete prosto svoje ako ne volite tako nešto. Cene su pristupačne. Grčka je prosto pozitivna. Generalno, generalno olimpska regija jeste malo povoljnija varijanta i kada su marketi i restorani u pitanju. Mi naravno u naše ponudi, kao što sam i nabrojala, imamo dosta objekata u olimpskoj regiji, jer samim tim ne samo što je zbog lepe plaže, nego upravo i zbog ovog spomenutog je veoma zanimljiva. U Neiporiju u kući Vangelis imamo dvokrevetna, trokrevetna i četvorokrevetna studija. Vidjet ćete da u našoj ponudi postoje i studija sa oznakom MK, što znači da imaju nešto manje kupatilo u odnosu na redovna studija. Mi uvek to naglasimo, prosto i ne moramo, vidi se prosto po cene, ljudi uvek tu znaju što traže. Naravno, za poslednji dan odlaska, ukoliko je to autobuski prevoz u pitanju, imate da ostavite stvari, da se osvežite, istuširate. I naravno, negde oko 19 časova po lokalnom grčkom vremenu je polazak iz letovališta. Pored kuće Evangelis, takođe kuća koja je blizu mora, je kuća Magas, jedna, da kažem, ajde od i najtraženijih kuća u letovalištu Neipori. Kuća Magas u kojoj imate božanstvene apartmane, a takođe i studija. Apartmani su svi okrenuti na zapadnu stranu, odnosno prema Olimpu, sa zaista velikim terasama, divnim komforom. A takođe su tu i studija koja su mahom okrenuta prema moru. Znači, nisu sva, ali većina jeste. Tako da, naši turiste to već praktično i znaju. Kad dođu, već znaju oni brojeve studije i apartmana, da. Tako da je to sve već uhodano. Divne gazde, zaista vam izlaze sve u susret. Vi tu u sklopu objekta imate prodavničicu, tako da za nešto da vam zatreba na brzinu, jel da tu je, a u samom Neiporiju imate veći market. Kao što rekoh, sad se onako malo ubacujem, ali skrećem sa teme, želim samo da napomenem da između, recimo, Leptokarije i Neiporije ili Platamona, vi ste tu jako dobro povezani železnicom. Između Neiporija i Platamona imate čak i mini vozić, tako da tu često turisti se provozaju. Odu malo promene plažu, mesto, da iskoriste tu priliku. Jeste. I vi ste za neke 5 do 10 minuta redovnom železnicom u Leptokariji. Tako da, eto, posjetite oba letovališta, promenite plažu ili na kraju krajeva izađete malo uveče i slično. Čak vam i taksi prevoz nije toliko skup. Uvijek se možete sa Grcima kao i oko svega cenkati, dogovoriti, tako da nije ni to problem. U svakom slučaju, pored kuće Magas, koja je neizostavno prosto iz naše ponude, strašno se brzo prodaje, tako da tu, ukoliko želite taj objekat, ukoliko je taj objekat vaš izbor, onda zaista požurite. Pored kuće Magas, tu su kuće Saros i Stella. U Sarosu imamo i studija i apartmane. Kuća, takođe, objekat koji je veoma atraktivan, interesantan, nije daleko od plaže, vrlo blizu se nalazi kuća i Saros i Stella. Čisti, uredni, sa lepim terasama. Tu i Sarosa, ajde da kažem, imate neki bočni pogled more, znači nemate tako pun pogled na more, a kuća Stella ima divne apartmane. I to zaista komforne i velike, kao i terase. Da. Imate deo gde ste okrenuti prema samoj plaži, deo gde ste okrenuti delom prema ulici, gde imate fizički dve odvojene prostorije i još odvojenu kuhinju. Mislimo da onako imamo jedan jako dobar izbor smeštaja kada je Neipori u pitanju. I to su vam sve objekti koji su na 13 dana, 12 noći. Naravno da je čisto i uredno. Naravno da tu sad opet ima spratnost. Obično, čak i spratnost, eto, nekad odlučuje koji je objekat u pitanju. Prosto neko ne smeta da je to drugi, da, treći sprat. Neko voli baš prizemlje. Tako da i tu, eto, imamo za svakog po nešto.
Ponuda koja je na 11 dana 10 noći, opet se vraćam na kuću El Greco, odnosno B deo koji je sa prednje strane, odnosno sa ulične strane, u kojoj imamo studija, prosto kuća El Greca, El Greco ni nema apartmana, samo studija. Objekat koji nekako ljubomorno čuvamo, nikom ne damo. Naše turisti jako vole. Tu se nalaze studija koje su na drugom i trećem spratu. Ne znam da li sam spomenula kada sam prvi put pričala o kući El Greco, u samom objektu se nalazi mali restoran, odnosno deo gde možete malo da se osvežite. Naravno da tu ljudi provode i vreme poslednji dan pred polazak svojim kućama, domovima. Da, to je baš velika pogodnost. Jeste, kako ne. Jako puno znači, stvarno jako puno znači, imate gde da ostavite stvari, ali mi insistiramo na tome da turistima kažemo iskoristite i taj dan. Što da ne, to je nešto, ipak ste do 11 časova izašli iz vaših studija i apartmana, a krećete oko 19 časova, budite na plaži, iskoristite za restoran, prošetite se, mislim u Neporu zaista imate da se šetite, to je prosto takvo mesto da je jako dugačko i vi sada biste otešli s jednog kraja na drugi i imate vi tu da pešačite. Pored kuće El Greco, tu je i kuća Adamos, koju posebno deca obožavaju, iz razloga što tu turiste dosta traže, recimo, prizemlje u toj kući, zato što se prizemlje, odnosno studija u prizemlju, se nalaze sa dvorišne strane u kojem je prelepo zelenilo i onda se tu prosto deca igraju. Peče se roštilj, velika terasa gde se uglavnom dešavaju druženja. Zaista, objekat u kom su gazde toliko lepo prihvaćene, jer izlaze u susret na 101 mogući način turistima, odnosno našim gostima. I tu se recimo često kao i u još nekim kućama u našoj ponudi dešava da po 3-4 studija je jedno društvo. Vole da provode vreme tamo. Tako da tu se često i zapeva i zaigra i tu se stvarno ima svega i svačega. Prosto jedno opšte zadovoljstvo kada je taj objekat u pitanju. Naravno i tu ste u lepoj hladovini, možete da se osvežite, imate gde da ostavite stvari isto za poslednji dan pred polazak u kućama. Autobus naravno dolazi ispred samog objekta, tu je naravno i predstavnici koji će prosto brinuti za vas i tu se, šta ja znam, na nekih isto 200 metara do plaže. Sve vam je ravno. Znači, ponuda Neipore vam je kao da ste u Vojvodini. Znači, nema uzbrdo ni izbrdo, tu se samo ide pravo i vrlo brzo se stiže do svega prosto što vam je potrebno. To se objekti Saros i Stela i Adamos i Magas se nalaze u novom delu Neiporija, znači u drugom delu Neiporija u odnosu na kuću El Greco i kuću Evangelis. U Adamosu se nalaze dvokrevetna, trokrevetna i četvorokrevetna studija. Naravno, tu ima različitih struktura, tako da uvijek sve ono što nam je u ponudi mi volimo da predstavimo našim turistima i prosto da im objasnimo da i oni znaju šta će ih čekati na licu mesta. U principu, to bi bilo to kada je letovalište Neiporija u pitanju. Svaka preporuka i što se tiče samog letovališta, jer je to prosto je to jedno mirno porodično letovalište. I to je jedna od destinacija koje mi upravo i nudimo našim klijentima. Znači, pored letovališta Neiporija kada je Olimpska regija u pitanju, to su naravno na Halkidikiju, na Kassandre letovalište Polihrono, eventualno Siton je naša ponuda Gerakini Metamorfozis ili ovamo kada je zaliv Strimonikus u pitanju, Stavros i Vrasna Beach. Mirnija letovališta u kojima vi imate sve što vam je potrebno, a opet iz njega da imate još gde da odete ukoliko se naravno odlučite za tako nešto. Ima prosto i mladi koji vole mirna letovališta. Dosta im je neke buke i gužve, ispita na fakultetu ili posla, svejedno. Vole da ode upravo na to mesto. Pravi odmor, dakle, za relaksaciju. Yes. Ono što je takođe bitno da nam kažete što se tiče cena, pretpostavljam da je sniženje u pitanju. O kojim ciframa se otprilike radi? Onako čisto predočimo našem gledalcu. Da, znači kod nas imate varijantu, eto kad je neka predsezona u pitanju, zaista da odete u letovališta od
nekih 100 do 120, 30 evra. Sad sve zavisi da li je autobuski ili sobstveni prevoz u pitanju. Tu su popusti kako na smeštaj, počevši od nekih 10% popusta u startu do još 15% ukoliko je uplata u celosti. Naravno, imate i akcije. Imamo različite akcije. Na akcije posebno treba obratiti pažnju kada je naša ponuda u pitanju, jer su i različiti objekti. Retko kada pravimo baš da je kompletno letovalište, samo jedna akcija. Uvijek je ono na različitim akcijama su različiti objekti. Pa prosto shodno onome za šta se budete odlučili, ćemo vam već preporučiti određenu akciju. Čak i ako objekat nije na akciji, znači nema popusta na smeštaj i na prevoz, vi uvek imate mogućnost da ukoliko isplatite u celosti, do kraja aprila ostvarite popust od 15% na smeštaj. Znači, za sve imate neku varijantu. Naravno, što se tiče samog plaćanja, tu su i čekovi ukoliko je na rate do novembra, administrativne zabrane, ukoliko su budžetske firme u pitanju. Naravno, imamo sklopljen ugovor i sa Fondom solidarnosti, tako da sve one firme koje javna preduzeća koje imaju sa fondom sklopljen ugovor, naravno da mogu da dođu i uplate aranžman kod nas. Potom, kao što sam već rekla, uplata u celosti uvek se odobrava dodatni popust. Tako da tu ima raznih varijanti na koje mi možemo da se dogovorimo. I da, i to je vrlo bitno reći da sad ukoliko je vaš aranžman smeštaj i prevoz i želite da ostvarite, a smeštaj nije na akciji, želite da ostvarite 15% popusta, to ćete uraditi ukoliko uplatite u bilo kom momentu aranžman do kraja aprila odjednom, ali ne morate izmiriti i prevoz. Znači, niko vas ne uslovljava da to bude sve odjednom, da je u kompletu aranžman. Prevoz uvijek možete platiti do 2 nedelje do pretpolazaka. Ukoliko sama akcija koju ste odabrali ne zahteva nešto drugačije, u smislu da je 30% od ukupne cene aranžmana, recimo akontacija, pa će taj popust koji ste u akciju koju ste odabrali, ona će vam ostati takva kakva je, plaćali vi na rate, platili odjednom. Znači, sve zavisi, u svakom slučaju se treba jako dobro informisati. Iako ne pročitate dobro, slobodno pozovite, nije vam nešto jasno, imate dodatnih pitanja, uvijek možete da nam se obratite. Mi smo tu u Maksima Gorkog broj 10. Naravno, tu je naša internet prezentacija www.elnostourus.rs koja uvijek imate nekih, ukoliko imate još nekih dodatnih pitanja. Naravno, tu je i broj telefona koje možete da vidite na malim ekranima. Kako kod nas, tako i našoj drugoj poslovnici u Bašti hotela Vojvodine, Trg Slobode broj 2. Moje kolege će vam uvijek izaći u susret za šta god budete odabrali. Jasno. Jelena, puno vam hvala na ovako izdašnim informacijama. Hvala i vama. Verujem da smo svima približili kako to izgleda u Neiporiju, a sada ćemo otići i slikom onako za sam kraj da finiširamo sve ovo. Neipori Primorsko selo predstavlja jedno od najpoznatijih letovališta u Grčkoj. Smešteno je u oblasti Pijerija. Neipori je smešten ispod Olimpa, a od makedonske granice je udaljen 160 km. Od središta upravnog okruga Katerini udaljen je samo 43 km. Sa svojim širokim ulicama, mnoštvom igrališta za decu i ukusno uređenim trgovima je idealno mesto za porodično letovanje. U centru Neiporija se nalazi crkva posvećena Svetoj Marini, a u blizini još nekoliko njih. U okolini se nalaze značajna arheološka nalazišta. Godine 1976. došlo je do osnivanja mesta Neipori, a građen je po urbanističkim planovima, pa zato su ulice komotne, široke sa prostranim trgovima. Stanovništvo se uglavnom bavi turizmom. U selu postoji niz objekata kao što su osnovna škola, kulturni centar, 2 fudbalska igrališta, ambulanta, kao i raskošni hoteli i apartmani. Plaža u Neiporiju je peščana, sitan zlatno-žuti pesak pokriva plažu, a isti takav je i u vodi. Što se tiče dubine vode, ona je Voda je prelepa, prozirna i čista. Čak i u Grčkoj se retko viđa ovakva voda. Ronjenje bez maske je ovde moguće, baš zbog besprekorne čistoće vode. Plaža je izuzetno duga i veoma široka, tako da nikada nema gužve i možete sasvim lepo da se osjećate na njoj. Neipori je izuzetan za letovanje, a posebno za porodični odmor sa decom. U njemu postoji mnogo kafića i restorana, a svi su izrazito lepo uređeni. Mesta za parkiranje ima dovoljno, a ulice su široke kao bulevari. U Neiporiju postoji Luna Park,
kao i zabavni park za manju decu. Šetnja u večernjim satima je ovde izuzetno prijatna. Nema bučnih kafića i diskoteka. Zbog toga oni koji traže mesto sa bogatim noćnim životom nisu našli pravu destinaciju. Klima u Neiporiju je fantastična. Nikada nije sparno jer sa Olimpa stalno duva vetrić. Ponekada se nedeljom stvore gužve jer dolaze i Grci kojima je takođe ovo jedno od najomiljenijih mesta za odmor tokom leta. Ovde se nalazi mnoštvo manjih i većih marketa, pa sve što bi vam moglo zatrebati tokom odmora možete naći u samom mestu.